Da li se razumemo? Razumemo, razumemo, razumemo se mi. Razumemo, razumemo, razumemo se mi. Razumemo se, zar ne? Zdravo, drugari. Ja sam Čika Keka. Da li me se sećate? Ne sećate? Kako se ne sećate? Verovatno me se ne sećate zato što se do sada nismo ni upoznali, a možda se nismo ni vidjeli ni čuli. Ma ne, najverovatnije da se nikada nismo ni sreli. U životu se dešavaju svakojaka čuda, pa čak i takva da mene neko nije sreo. Vrlo je malo takvih, ali na ovom svetu je sve moguće. No, šta je tu je? Da vam se onda predstavim. Ja sam Čika Keka. Da li me se sećate? Ne sećate? Verovatno me se ne sećate. Izgleda da smo sve ovo već jednom prošli. Možda je bolje da se ja vama ipak predstavim kao što i dolikuje. Velem, ja sam Čika Keka. Čuveni Čika Keka. Ja sam panonski mornar. Doduše, ja sam sad panonski mornar bez Panonskog mora i Panonskog broda, ali ja sam vam, još dok je postojalo Panonsko more, plovio ovim prostorima. Ne sjećate se kad je ovdje bilo Panonsko more? To vam je bilo ne tako davno. Ne znam da li je još moj učenik Kristofor Kolumbo otkrio Ameriku ili sam ja još uvijek išao vrtice njegovim tatom, ali to je bilo tu negde u to vreme. Znam samo u to vreme da je jedna od najvećih luka na moru tada bila najveća morska luka Sirmijum. Ta vam je luka na južnim padinama ostrva Panonska Fruška Gora. No, nije bitno. Pošto mog mora nema, ja vam više nisam morski mornar, ja sam neka vrsta suvozenog mornara koji sada plovi ovim našim prelepim i nepreglednim prostorima Panonskog dna. Ovo prelepo Panonsko dno je nekada bilo ispod Panonskog mora, a sada ispod naših nogu. Da li ste to već znali? Ne za noge, nego za dno. Naravno da uvijek imate nešto ispod svojih nogu, ali da li vi znate šta se danas nalazi na Panonskom dnu? Šta tu sve nema? A tek šta tu sve ima? A tek šta je sve tu bilo? I na dnu, i na moru, i u moru, i na obali mora. Mogao bih o tim vremenima da vam danima pričam. Da li volite priče? Ako volite priče, ja ću vam pričati priče još iz vremena kad je Panonsko dno bilo na dnu Panonskog mora. U pitanju su neki panonski ljudi, panonski događaji, panonska sećanja. Sve to me je puno naučilo o drugarstvu, prijateljstvu i o životu. Nadam se da će vam se priče svideti. Razumemo se. Zar ne?